Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video, sa vama je drug Boban, a danas radimo ocjenjivanje balkanskih pesama, Edition, MC Stojan i Teodora, pesma se zove Candy, izbacili su dve pesme, druga se zove Voli me, voli me, tako da ćemo ukratko da obradimo ocjenjivanje obih pesama, uzmeš se nepisme, budeš malo, obe pesme u jednom klipu, tako da ćemo brzo da ispreskačemo pesme i ne traje dugo, ja mislim 2.38 piše, tako da verovatno je, mislim, kraće nego inače što traju pesme, tako da ćemo brzo da ispreskačemo da bi stigli da odradimo drugu, a da ne smorimo, tako da ajde vidimo šta je imala Teodorica da kaže. MC Stojana odmah unapred izbacujem iz pesme, zato što je Teodorica, šalim se, ajde da vidimo šta su imali oni da kažu. Šta sam ja rekao, pogledaj, čekaj da vratim, stani, gde ćeš, pogledajte odmah, znači kako krene spot, ko je ovdje lepši, šta, normalno Teodorica, da li ovu tetovažu ima stvarno ili fake, samo zbog spota, ali kad gledaš ovako, normalno lepša Teodora, to je to, ćao, poz, gledaj ga ovaj ludak. Gledaj ga, brat moj, šta je uradio ovde, Jaše, brate, pogledaj ga, on uvek, brate, nešto ludački mora da radi u spotovima, pogledaj kako se obuko i tu Jaše metlo nešto, se trite. E, slušaj, prvo pozdrav za ovog Mickey Mouse ovde. Ćao, pozdrav za Micki Mausa, dobro. A drugo, ovde šta li si ti promumlo, brate moj, ovde nešto mumla. Šaljem crveni Ferrari na njenu adresu. Ovde si ga zbrzo nešto bali, berzu, sam skonto, ali nerazgovetan početak jako i to mi se ne sviđa. Ajmo dalje. Ovo, brate, njegovo mi se uopšte ne sviđa, nešto ga je tu promuglo, brzo ga ništa, mislim, razume se kao, ali mislim da je bez veze jako ovaj prvi deo i ne sviđa, mislim da vidimo šta te, kako te da razvuči. Zvuči odlično, top zvuči. Da čujemo ponovno ovaj deo, tu sam nešto mi je promazan. Ćao, dobroveče, pogledajte ovde kakav ambijent, barmen, to si ti, barman. Ambijentalno je ovo potpuna desetka. Tako da verovatno je ovo refren pesme, tako da refren je okej, s obzirom da je onaj uvod bio bzvz, refren je top. Ajmo dalje. Kad ga malo, kad ga je malo ubrzo ili nešto je promenio razgovetnije, dosta i sad zvuči bolje nego onaj prvi deo kad nešto mumla i ništa se ne razume, ovde već zvuči malo bolje, mislim meni. Ja ne želim što da poklone, ajde samo dođi, voli me, da bi smio od tebne, juri samo pa.
action ovdje okej, okay, a ovo u spotu, ove tranzicije ovako brze baš su, to mi se ne sviđa, samo nešto ispreskakanje neko jesu, okej okay, su kadrovi, ali mnogo su brze tranzicije i mnogo, to mi se ne sviđa toliko što se spota tiče. Pa znam. Se završava verovatno pesma, pazi ovako muzika, odnosno flow, pratnja ili kako već može da se kaže, je onako solidna, mislim, vozi, tako da tu može, brate, da se da neka osmica, spot sedmica, zbog Teodore, čisto stojano izbaciti iz spota i izpevanja, šalim se, generalno pesma nije loša, zanimljiva je, refren je okej, okay, top, mislim, top, topina, tako da refren je okej, okay, pesma je dobra, onako lepa, samo što pojedini delovi su jako nerazumljivi, naročito početak kad Stojan me, po meni mumla, generalno nešto, i to mi se ne sviđa, to je taj prvi deo, ostalo je onako relativno zanimljivo. I dobra je pesma, tako da mislim da će biti slušana, ajmo brzo da ispreskačemo ovu drugu. Ovo je nešto tut fazon, a ova druga bi trebalo da bude neka kao baladica, ja mislim. Evo ponovo, Candy mi se reklamira ovde, nema veze, ispoštovat ćemo ga, ajde, a da vidimo ova druga šta kaže. Meni sad kompjuter dok prebaci na ceo ekran ima da prođe večnost, ali evo ga. Ovo bi trebalo da bude neka ljubavna balada po meni, sad ćemo da vidimo, valjda ovde Stojan neće opet nešto da tako mum loše nešto. Ovdje mi se sviđa što su odmah, ako je to refren, voli me, što su odmah krenuli tim refrenom i zvuči super, ako je to stvarno refren, odmah na početku, a sad ćete vidimo šta će dalje. Evo ovdje kao, mislim, ne da kažem da ne repuje, ovdje kao više malo peva nešto i odmah to zvuči bolje, ja ne znam što u onoj pesmi, kao da recituje, ali mumla. Generalno ovdje čim malo to kao raspevavanje neko bude, to zvuči mnogo bolje kod njega. A ovako kad nešto recituje, on više mumla i onda ga ja ne razumem ništa sad. To je neko moje mišljenje, nemam pojma. Volim te, pa ja te volim, ne znam kad ćeš ti to da skontaš, saznaš ili šta već, ali ja te volim te, treba da znaš, evo ovako javno da ti kažem, Teodora, ja tebe volim. I ovdje, ono, opet potenciram na tako nešto, opet ovdje, čim to malo razgovetnije pevuši kao, to zvuči top. Kako je cakana ovdje u ovom tekstu su, pogledajte, Amica. Generalno, prošlo više od pola pesme, ne znam da li sam nešto rekao, više mi se sviđa nego Candy, iskreno, mislim, Candy mi se sviđa samo refren,
Ovdje mi se sviđa sve, bukvalno tamo Candy mi se ne sviđa i one strofe, naročito prvo, ovdje mi se sviđa sve, tako da meni je ova pesma malo bolja od one. Potu ne razumijem ovu foru sa životinjama, naročito sa ovcama, ali nema pojma. To je to kraj pesme, tako da pesma voli me će da dobije devetku, zato što mi se više sviđa iskreno. Možda neće ona biti toliko slušana kao Candy, zato što nije tuc tuc fazan, nego je tako neka baladica kao nešto, ali meni se iskreno više sviđa voli me, prvenstveno što je, opet da kažem, kod Stojana se razume šta priča u Candy, u brate se ne razume ništa, barem ja ne razumem, a Candy je dobar refren. Top i spot je eksplozivni. Tako da, to bi bilo to, ništa ovako, Candy će da dobije 8, 8,5, a volime će da dobije 9 kod mene. Tako da, to bi bilo to u ovom videu, pozdrav druga Bobana, like, share i subscribe na moj kanal. Ćao, pozdrav.